emisiji Oni su najbolji predstavljamo vam našeg sugrađanina vrlo interesantne biografije. Milivoj Kovačević, ovde smo u prostoru gde se rodila ideja o muzeju, na primer Staropazovačkom, ali pričamo prvo o njemu. Dobro nam došao u emisiju u kojoj zaista predstavljamo naše interesantne i čini mi se najbolje sugrađane. Hvala vam na pozivu i drago mi je eto prosto sve ovo što, do sad što sam uradio da će Pazočani imati da vide, znači naravno i kroz ovu ustanovu kao što je muzej. Da, Pazočani su imali prilike da te vide, ne samo Pazočani, na našoj televiziji kao autora interesantnih emisija o pazočkim porodicama, kao pevača u eto grupama, dugogodišnji si član Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i imali su prilike da vide tvoje izložbe slika. To je sad ovako što možemo pobrojimo u prvom trenutku, ali ne znaju na primjer o tebi, da si po obrazovanju diplomiran ekonomista. Molim te ovom prilikom kratku biografiju. Da, eto, završio sam osnovnu školu u Staroj Pazovi, srednju školu sam isto završio u Staroj Pazovi, ekonomsku i eto, kasnije sam se usmerio u tom nekom pravcu ekonomije, ali na neki način uvek je u toj mojoj nekoj podsvesti bila ta istorija, uvek sam je voleo čak i od osnovne škole i bila je neka ideja na početku, odnosno na kraju osnovne škole, šta ću dalje, u kom pravcu bi išao, zanimala me uvek arheologija. I na neki način, eto, i kroz Kulturno-umetničko društvo, Branko Radičević, čiji sam član već 23 godine, dosta je to uticalo na moje, na neki način, i viđanje kulture i, eto, bavljanje i u svetu folklora i, naravno, i kroz tu neku pesmu. A dobro, završio si ipak težak fakultet, ekonomski fakultet u Beogradu, je li tako? Da. U Novom Sadu sam, u stvari, završio fakultet, ali prosto nekada morate da... da gledate za neke duže staze u suštini, tako da ekonomiju sam završio opet, eto, završio sam tu ekonomsku školu, pa nekako logičan sled je bio da završim ekonomski fakultet, ali prosto, eto, ova ljubav postoji, eto, od 7 godina sam počeo da igram folklor, sa 10 godina sam na neki način, eto, već bio i vokalni solista u društvu, tako da me od uvek na neki način privlačila ta tradicija i od uvek me interesovalo istorija ovog našeg mesta koje je jako malo istraženo, tako da sam eto i kroz emisije i kroz taj svoj istraživački rad pokušao da dočaram današnjim Pazočanima kako su nekada živjeli stari u ovom mestu. Mnogo dece počne u folkloru da igra, da peva, da se bavi tom vrstom i da kažem umetnosti i neke tradicije, upoznaje se, ali malo njih se baš tako veže. Šta je to bilo kod tebe? Rekao si da te od uvek interesovalo, da li je to bilo nešto posebno, neki moment, da li se sećaš kada se to desilo? Da si baš tako zavoleo to što je folklor i pevanje. To je bilo i jako lepo druženje, jako lepo društvo. Na neki način okupila se jedna ekipa jako talentovanih ljudi i mislim da je to dosta uticalo na mene. Prosto kada je jedna prijatna sredina i kada osjećate sve to, prosto zavolite tako nešto i uđe vam u to u krv. I x puta sam rekao, e sad više ne mogu, prosto imam jako puno obaveza privatno, ali prosto ne možete da ostavite ovako nešto, tako da eto, to je rezultiralo svim ovim mojim dugogodišnjim istraživačkim radom vezano za narodnu tradiciju. Pretpostavljam da si kroz školovanje bio dobar đak. Jesam, uvijek sam bio odličan đak i prosto mi je to na neki način i bila prepreka i to svo učenje na neki način da li ću stići sve, da li ću uspeti da svaki razred završim sa odličnim uspehom, ali eto, sve se može kad se hoće i kad se nešto voli. Ove godine imaš 30 godina i radio si kao ekonomista. Da, jesam radio, 3,5 godine sam radio u banci, ali prosto nekako ovo vreme je tako malo čudno i majka je moja isto završila ekonomsku školu i radila je u banci, ali prosto bankarstvo danas i nekada ne može da se poredi. Prosto to više nije to. Tako da, eto, prosto život ide u nekom drugom pravcu, tako da, eto, trenutno se bavim ovim stvarima za mene lepim i na neki način težim da spojim lepo i korisno. Pa čini se da si izabrao da se u životu baviš onim što te najviše interesuje i što voliš, što je možda najbolje. Da, pa u suštini kažem, ideja mi je da spojim na neki način ono što me interesuje, a opet kažem, ta neka materijalna strana, naravno, svi mi moramo da živimo od nečega, tako da eto, trudim se da kroz to istraživanje uspijem da zadovoljim tu jednu materijalnu stranu. Pominješ više puta istraživanje, istraživanje naše tradicije, istraživanje običaja u Sremu.
što je u stvari konkretno predmet tvog istraživanja? Pa evo, ja bih se malo vratio samo nazad. Okidač na neki način svog tog mojeg istraživanja bila je pevačka grupa koju sam osnovao u Kulturno-medijsko društvo Branko Radičević 2010. godine. I na neki način, eto, želeo sam da se pevačka grupa što bolje predstavi na festivalima, budućim naravno, i krenuo sam u istraživanje. Interesovalo me, pošto smo iz Srema, naravno predstavljali smo Srbe starosedeoce ovde u Sremu, tako i nošnja trebala da bude iz ovog kraja, naravno i pesme da budu iz ovog kraja. I počeo sam da istražujem taj deo. U tom periodu Dejana Kostić izdala knjigu Moj Srem, odakle sam eto video fotografije kola srpskih sestara koje su 30. godina otrgla od zaborava sremsku nošnju. Pošto u Sremu na neki način dosta je evropska moda imala uticaja, tako da se već kraj 19. i prva polovina 20. veka veoma osetio taj uticaj evropskog, odnosno parijskog i bečkog žurnala, kako bi oni tada rekli. Tako da sam eto krenuo kroz te fotografije polako da istražujem i po terenu, naravno, i u arhivima. I, nažalost, cela arhiva Kola srpskih stara i Stare Pazove je spaljena za vreme Drugog svjetskog rata, tako da je jako malo podataka postojalo. I ja bih se ovom prilikom zahvalio Etnografskom muzeju u Beogradu i gospođi Veri Šarac-Močilović, koja je recenzent moje knjige, još ne objavljene, nadam se da ću uspjeti da je objavim. I također bih se zahvalio višem kustosu Katarini Radisavljević iz Muzeja Vojvodine, koji su mi zaista velika podrška u ovom nastojanju da istražim ovaj deo Srema. Kažem, jako je malo istraženo ta etnološka strana Srema, tako da eto, ovaj moj rad zaista velik doprinos u očuvanju etnološke karte što se tiče Srema. Tvoja serija emisija o pazovačkim porodicama je rado gledana, interesantna je. Interesantno je kako si došao do podataka, pošto potomaka tih porodica u Staroj Pazovi gotovo da nema ili ima vrlo malo. Pa kod mene je to sve povezano. Kako sam počeo da istražujem nošnju, tako je, eto, prosto postoji par porodica starih koje da u Staroj Pazovi još žive, odnosno čiji potomci su tu. I krenulo je i vezano za istraživanje nošnje. Na neki način me interesovalo ko su ti bili ljudi, ko su te žene bile u Staroj Pazovi koje su učinile toliko u kulturnom i prosvetnom pogledu da je to nešto neverovatno. Jedna sredina koja je imala jako malo obrazovanih ljudi, a toliko naprednih ideja da je to nešto neverovatno. Tako da sam krenuo od ljudi koji su trenutno, čiji su potomci trenutno tu, i toliko su me te priče zaintrigirale da sam počeo da zapisujem sve to. I tako je malo po malo krenula knjiga, na neki način došla je do tih nekih, eto, do sad 300 strana trenutno. Tako da na raznim stranama sam bio i došao sam čak do Floride. Uspeo sam da stupim u kontakt sa potomcima čuvene porodice Janković, gde su potomci majka koja je bila početkom 20. veka rođena, sin i unuk fizičari, i to vrsni fizičari. Taj potomak Jankovića živi na Floridi i profesor je na jednom univerzitetu na Floridi, profesor je fizike. Tako da mi je prosto upoznate toliko ljudi. Istraživanje se nije svodilo, znači, samo na Staru Pazovu, bilo je to šire. Prosto ima još tih starih Pazovčana koji se sećaju Kako potomaka. Si recimo došao do porodice Petrović? Do porodice Petrović sam došao jako slučajno. Jednom prilikom, odnosno mislio sam da ne postoji nastavnika, ali eto, prilikom, jedan prijatelj mi je uputio, čuo je da su dolazili u Staru Pazovu i uputio me na njih. Trenutno žive u Beogradu, njih dvoje, mislim da je u Beogradu, da, i jedan živi u Novim Banovcima, potomak. Tako da sam eto uspeo da dođem do svih tih fotografija, do podataka vezano za njih. Jako zanimljiva priča i neverovatna priča. Prosto nisam mogao da verujem kakva je ovo bila sredina, koliko su ljudi bili napredni. I ta naprednost nije se svodila samo na interes pojedinaca, nego na interes cele zajednice, što je onako neverovatno za ono vreme. Kažem, se sećaš nekog dobrog primjera? Primjera u vezi čega? Pa primjera toga što ti kažeš napredna sredina po nekom angažmanu, ili kako to, kad kažeš napredna sredina, po čemu to kažeš napredna sredina? Evo, pomenut ću samo trgovca čuvenog Mituje Činca, koji nije imao dece, inače je ostao kao siroča, i posle Prvog svjetskog rata su ga dva ugledna trgovca, Prokara Pajić i Slavko Ivković, doveli u Staru Pazovu i pomogli mu na neki način da napreduje. To mi je onako ostalo upečatljivo.
oženio se Zorom Inđić, koja je poreklom bila iz Vojke. Inače je živjela u Staroj Pazovi kod strica Milana Inđića. I stric je digao kredit da bi mogli da kupi svojoj bratičini miraz. Međutim, njih dvoje su odlučili, Zora i Mita Ječinac, odlučili su da taj miraz ne utroše u to što će kupiti nameštaj, nego da će, na primjer, kroz sav taj svoj rad otvoriti trgovinu i kroz kako budu napredovali, tako će polako kupovati deo po deo namešta. To mi je prosto onako bilo neverovatno. Danas, kada bi neko od mladih dobio novac, on bi onda potrošio na neke druge stvari. Ali to prosto koliko su oni bili štedljivi u tom periodu. I Mita Ječinac je jako zanimljiva ličnost. Osnova je fond Siroto Đače. To je nešto neverovatno, gdje su sva deca sa teritorije opštine Stara Pazova, bez obzira na veru, na naciju, dobijala poklone dva puta godišnje za vreme velikih praznika u vidu garderobe, organizovao je sve zanatlije u tom periodu i krojača i obućara i oni su na taj način oblačili te decu, obuvali decu tu i spremali im određene poklone. Također, isto u tom periodu on se prihvatio da Stara Pazova dobije prvu pumpu, naravno goriva, iako je bilo malo automobila, ali je ta pumpa bila jako značajna jer je on na predlog doktora Rupa, Viktora Rupa, prihvatio takvu jednu ideju, jer na neki način da je Stara Pazova odustala, pošto je Zagreb dao dve alternative, ili Inđija ili Stara Pazova, i da je Stara Pazova u tom trenutku odustala, na neki način bi ostala selo. Ali eto, takvi ljudi u tom vremenu su na neki način napred vidjeli šta će se desiti, iako dosta je bilo ljudi koji su se bavili poljoprivredom, koji nisu vidjeli uopšte korist od svega toga, ali su oni na neki način vidjeli u svemu tome neku korist za celu opštinu. To govorimo o početku 20. veka. Da. Znači, to je prva polovina 20. veka. I tako da je kroz sve taj ceo njihov rad, pošto je Stara Pazova na neki način nije bila kaldrmisana, nije bilo puta, a za tako nešto, kada bi se gorivo istakalo, u jesenjim danima bila je potrebna kaldrma. I na taj način su kroz to gorivo i kroz sve tu prvu benzinsku pumpu je i napravljena prva kaldrma, tako da je Stara Pazova već tim činom polako počela da napreduje. Mnogo si saznao kroz svoje istraživanja i tu se negde rađa tvoja ideja da za Staroj Pazovi se osnuje muzej. Da, kroz svo to moje istraživanje, dugogodišnje istraživanje, prosto na neki način, i kroz izložbe i kroz novinske članke u Pazovačkom ogledalu, došao sam na ideju, prosto mislim da to je došlo sasvim spontano i prosto kao kruna svog tog mog istraživanja je takva jedna ustanova koja je u Staroj Pazovi već na neki način odavno potrebna i kroz takvu jednu ustanovu blizu smo statusu grada. I da li imaš neke konkretne korake u tom smislu? Već sam pokrenuo ceo postupak, plan je iznesen. Imam podršku od strane načelnika za kulturu i direktora Centra za kulturu. Tako da je 19.6. i održan sastanak sa članovima Upravnog odbora Udruženja preduzetnika. Znači, plan je da muzej bude u okviru Zanatskog doma, zgrade koja se nalazi u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi, tako da je održan sastanak i ja sam izneo plan vezan za muzej sa svim njegovim sadržajima ispred Centra za kulturu, naravno, i trenutno se čeka odluka Upravnog odbora Udruženja preduzetnika, odnosno Udruženja preduzetnika čija je zgrada Zanatski dom, trenutno oni su u vlasništvu te zgrade. Tvoj plan je sada sasvim konkretan, znači da osnuješ muzej u Staroj Pazovi i time da se baviš u budućnosti. Ukoliko to uspe i zaista muzej ovdje bude osnovan na tvoju inicijativu, da li misliš da će to biti tvoja životna preokupacija u dužem periodu? Jeste. Moj cilj je da prosto obiđem cijelu opštinu Staru Pazovu i da se bavim tim istraživačkim poduhvatom. Prosto zahtevaće to dosta vremena. 6 godina sam samo istraživao centar Stare Pazove. Trenutno se bavim istraživanjem srpskog kraja, porodica jevrejskih koje su nekada živjeli u Staroj Pazovi. Malo ljudi današnjih Pazovčana zna uopšte da je postojala jevrejska zajednica. Bavim se također isto i slovačkim porodicama i u planu mi je istraživanje i hrvatskog življa koje živi na teritoriji naše opštine.
Bijevo Milivoj Kovačević, naš sugrađanin koji se bavi zaista interesantnim temama i zahvaljujući kome će možda biti zaista zapamćeno mnogo toga o Staroj Pazovi i Staropazočanima i možda šire našoj opštini, želimo mu da uspe u toj nameri.